I ja se uključim i kažem, ja osjećam duvan. Svi kažu da sam najglasniji gitarista, evo vidite da jesam. I onda su počele da otpadaju lampe. Smemo da odvrnem. Da, jesi siguran? Prođem ispred benda i pokažem ovako i onda ispadaju blombe. Ja ga ako pogledam i kažem, zar se ne sjećaš? Ja sam Toni Soprano beogradskog bluza. Dobar dan. Dobar dan. E pa dobar dan, drugari. Dobar dan. Ajde ja kao da predstavim Nešu za one koji ne znaju. Nenad Zlatanović, poznati kao Mr. Swagger. U stvari, u velikom broju mobilnih telefona je Neša Texas Flood, a u stvari čovjek koji je ozbiljan uživalac cigara i definitivno najveći bluzer i rocker među pušačima i najveći pušač među bluzerima i rockerima. Filozofska Ovo je misao. Wow. Kontradiktoran. Da. Dobar dan, drugari, hvala vam na pozivu. Mi nismo ovo zamislili kao neki formalno skup i tako dalje. Cijela ideja je da neke dragi ljude iz sveta cigara predstavimo široj publici i da vidimo šta je to u stvari, kako smo mi počeli da se družimo i kako smo počeli da uživamo cigare i šta nam to u stvari u životu treba. Tako da jedna od mojih najdražih uspomena jeste da sam ja zapravo tebe upoznao na svirci u Mixer House-u, gde kada ste završili nastup, ja sam zapravo došao slušam Peru Joa koji je nastupao sa tobom tada tamo. Ja sam zapalio cigaru i ti si vešao, maturi, ti pušiš pljugi. I nekako ta energija kao pušač prepozna pušača u svetu je definitivno početak mnogih prijateljstva u svetu cigara. Pa ja ću da počnem od toga što, ja pušim kada izračunam sada već od neke 2007. ili 2008. Tad sam otkrio cigare, a to je, moj susret se desio 2012. ako se ne varam. Moguće, da. Mixer House. Mixer House i znam da mi je bilo, ja u tom trenutku nisam baš ovdje imao ekipu s kojom bi kao zapalio. Posebno zato što je, meni se učinilo tada da je priča vezana za cigare na ovim prostorima bila vezana za nešto fancy, za nešto, to nije bilo mnogo rock'n'rolla. Onda sretnem tebe i kapiram da kao... Može rock'n'roll. I ja sam cigare otkrio, moram priznati, slučajno, a nadimak Swagger je dao mi niko drugi nego Jan Seagal, koga se sećaš da nam je bio dragi gost u Casa del Habano. I koji mi je stalno kao, pošto sam ja vrlo kratko pušio cigarete, meni se to ništa nije svidelo i on mi je rekao, stalno mi je govorio, you're full of swag, man, you're like Tony Soprano. I ja sam ga onako gledao, i rekao je kao, you should smoke cigars, you would love it. I ja sam bio u fazonu, ajde da probam kao cigare. I onda sam otkrio da će to da bude ljubav za ceo život. Zaista. S tim što moram da kažem da ja cigare nekako uživam svakodnevno i da imam, pored toga što volim kad se mi nađemo i zapalimo, volim posebno kad mi jutro ili dan počne cigarom. I nisam tu baš onako, kao, jel to jutarnja cigara? To nemam baš tu finu paletu, znači otklon prema tome. Ali mislim da ćete me razumeti. Da, imamo slične iskustva. Da. Ne, ali dobro što si spomenuo Jan Seagala, jer ja vrlo često prepričavam doživljaj koji je bio sa ovim Jan Seagalom u Casa del Habano, kad si ga doveo, kad je on hteo malo da se pravi važan, a onda smo ga stavili na mesto. Za početak, ajde da pojasnimo da Jan Seagal je poreklom Britanac koji ima 4 uzastopna albuma godine u blues svetu. Izgleda kao Mickey Rourke iz Najboljih dana i ima taj malo show-off moment. Mada sam ja s njim dobar prijatelj do dan danas i da je, moram da kažem da je on jedan od na neki način mojih mentora kad sam ja ulazio u svoje akustično sviranje. Međutim, stalno onako imao taj malo stav, onako hteo da me stavi na mesto. I kad sam ga ja pio, hoćeš da idemo negdje, kad smo svirali taj čuveni beogradski koncert zajedno, kad sam ga pitao, hoćeš da idemo negdje, rekao, pa da, zapalio bi, ili ima ovdje neka ozbiljna prodavnica cigarama?
Ja sam rekao, pa mislim da ćemo moći da ti izađemo u susret. I onda sam tebe zvao, ti si imao, čini mi se da je bila škola za Da, cigare. škola cigara bila u toku I rekao sam, imam ovaj lik ozbiljno me počeo da me živcira. Mnogo ga volim, ali me u isto vreme i nervira, znaš. Love-hate relationship. I on je rekao, samo ga dovedi. I on je tu pričao kako samo kubanske cigare i on to sve se razume. I mislim da je pušio Monte Cristo dvojku. I prvo kad smo ušli u kazu, kad onako se okrenuo oko sebe i pogledao, i onda je rekao, ali ja više ne pijem kao jake alkohole. Ja pijem samo neki rum, ali da je dobar rum. Ali pazi definiciju, ne pijem jake alkohol, pijem rum. Pijem rum. Da. I onda mu je Zdravko odgovorio, šta je bilo tačno, šta je pio? Brugal 1878 iz Magnum boce, nije vidio čovjek Magnum bocu toga. I onda kad iz Kristofel kristalne čaše koja prazna od kristala ima 5 kila. Da, nije mu bilo dobro. I onda mu je naš drugar Sima spremio mu cigaru. I sad ja sedim, onako pušim preko puta njega, pijemo nešto, onako ja pijem i kafu usput. I on me ovako gleda i kaže, a ti si baš siguran da se baviš samo bluzom? Ja ga ovako pogledam i kažem, zar se ne sećaš? Ja sam Toni Soprano beogradskog bluza. I tad je definitivno više nije provocirao kad su cigare u pitanju. Da, pa šta, kad je takva situacija bila. Da. Reci mi, koliko se negde, ako se zapravo uopšte promenio tvoj odnos prema cigarama u tih poslednjih, pa skoro 20 godina? Se promenilo nešto? Pa da ti budem iskren, Zdravko to govori zapravo od kad smo se upoznali, ja tad nisam to baš mnogo kapirao, odnosno nije mi nekako dopralo u tom momentu do mene, a to je koliko je cigara zapravo sociološki fenomen. Ne zanima me da li je cigara od $2 ili od 200, ako imaš s kim da uživaš ili ako imaš odnos sa tom cigarom, nauživat ćeš se onako ozbiljno, kao nikad u životu. I promenio se odnos u toliko što pre svega taj cigar community, ta naša cigar ekipa je, moram priznati, kompaktna i koherentna i sa tim ljudima sam proveo neke trenutke. Opšte je poznato da sam ja verovatno najglasniji gitarista na ovim prostorima, ali se dešavalo baš ovde u Cohiba Atmosphere Lounge-u da kad pravimo svirku da bude šaputanje. To je nešto što meni kao muzičaru govori i o poštovanju tih ljudi, ali u korenu svega toga je ta cigara koja nas je spojila. I onda vidiš ljude sa potpuno različitih meridijana. U Kazije jednom sam svirao čak i na uvo Padronu. Da, Cezaro Gade iz Padron Cigars. I shvatiš da promenio mi se odnos u toliko što shvatiš da je to jedan naizgled, mnogi ljudi imaju predrasudu da je to jedan zatvoren svet, ali shvatiš da tu imaš dobre prijatelje onako sa kojima možeš kvalitetno da ćutiš. Jer kad zapalimo cigare, mi možemo sedimo i da ćutimo sat vremena. I mi smo se onoliko ispričali da je to... To bi, recimo, vidiš, bio zanimljiv podcast. Zapalimo cigare i samo ćutimo. Da bude haiku trenutak. Sljedeća priča. Haiku i onda, samo u onom trenutku kao, da. Hvala, momci. Baš smo se ispričali. Da. Dobro, mislim da većina ljudi koji ulazi u svet cigara kreće sa tim istim, ajde, rećemo stavom ili shvatanjem svega toga, da je to neki zatvoreni krug, da je to jako skup sport, da je to samo za onaj 1% i tako dalje, a opet kako uđeš, vidiš da su sve to jako normalni ljudi i svi se bave nekim različitim poslovima i svi su iz nekih drugih sfera, što je super. I da svi mogu da se povežu oko jedne stvari koja im je zajedničko i da tu zapravo nastaje cijela ta priča. Pa, meni, recimo, neka to bude mali input za ljude koji se bave organizacijom vezano za cigare. Meni malo nedostaje to što ne postoji više tih nekih akcija kakve Zdravko potencirao, kao što su Rock and Smoke, kao što su treba nam više toga, zato što mislim da ja na mojim svirkama i na mojim koncertima viđam puno mladih ljudi koji ulaze u svet cigara. Gomila njih me pita, koju cigaru pališ?
šta je to? Vidi, otišao sam, kupio sam najskuplju. Kažem, oči, pomeri se Da. stola, beži od mene. A to su oni koji kupuju najskuplje gitare. Pa da, to su, znaš, to su ili po boji. Ovo mi lepo izgleda, kao, ne, to je najgore, znaš, to može neko da uradi. Ali, A što, ti nisi doneo crnu gitaru danas? ne, samo ovu ova me otvara u struku, najbolje. I slaže se u interijer, da. Tako je. Ljudi misle da je tako, ali ima jako mnogo ljudi u rock'n'roll svetu, među bajkerima, među ljudima koji su skupljači vinila, to jest audiofilima. I ja na svirkama viđem ljude koji najteže mi je u stvari da naprave prvi korak. Čak imam jednog svog učenika koji me, u jednom trenutku sam mu rekao, ajde idi kod Zdravka, molim te, upiši školu, nema me zivkaš svaka 2 dana, zato što me je zvao i pitao, a šta je to humidor? A šta je, ja kažem, idi na internet, kao, doktor Google nek ti pomogne, pa ću onda ja. Ali ima ljudi koji hoće da uživaju cigare i to čini mi se na pravi način. I ako postoji nešto što bi ja mogao da kažem, da pohvalim našu ekipu koja se, bavi cigarama, je što nema mistifikacije. Ja zato najviše volim kad se mi skupimo, jer ja se ne trudim da oko svog posla pravim neku nepotrebnu mistiku i metafiziku. To isto čini mi se Zdravko radi ovde i ti ljudi koji su, svi kad se nađemo nekako, već su pravila uspostavljena, a niko nikad nije pričao pravila. Tako bude sve spontano. To je nešto što je, čini mi se, imperativ. Mislim da možemo još mladih rokera da dovedemo u priču. Nek nam to bude misija. Napravit ćemo i ponovo garažu, pa će biti dobro. A da, ta garaža je bila onako, moram da priznam, kao što rekoh, znači ja sam neko ko slovi za najglasnijeg i verovatno i jesam najglasniji gitarista na ovim prostorima, ali to je samo mnogo ljubavi. To nije glasno. I onda, pošto sam, moja ljubav sa ljudima koji rade ton je vaskolika, jer niko neće da radi sa mnom, pošto sam glasan i neprijatan. I neki naši prijatelji koji čak imaju i klubove, imaju problem s tim što kad mi se obrate, ja samo pogledam onako ovim mojim nežnim, umilnim pogledom. Bio svedok. A kad je svirka vezano za nešto što je vezano za Zdravka ili u Zdravkovoj organizaciji, onda su ljudi iznenađeni zašto ja izlazim u susret kad on kaže glasno je, ja kažem smanjit ćemo. Ili čak imamo eye contact moment, on prođe i kaže samo kao radimo na projektu garaže. Imamo i drugi, imamo i drugi eye contact, a to je kad prođe, ovako spusti cigaru i kaže meni ovako. To znači iseci. Znači, kao najglasnije što može. To smo ustanovili tokom onih čuvenih večera u Steak and Wine baru kad smo radili Rock and Dine. Pravili smo gala večere, praktično, ako to tako, ili da kažem tematske večere uparivanja vina i hrane, gdje je Neša dolazio da svira uvek sa nekim gostom i bilo je... Da, bio ili Pera Joe ili Dušan Duda Bezuha ili tako. Bilo je to stvarno šarmantno, posebno je bilo šarmantno to što, znaš, kao oni sviraju tokom večera i to je sve kao kamerna atmosfera, jeli? I onda izađe desert i ja prođem ispred benda i pokažem ovako i onda ispadaju blombe. Zato što je, da budemo, ajde sad, što bi rekli anglosaksonci, preaching to the choir, ali da budemo iskreni, da volumen ili glasnoća dolazi otuda. Zato sam u pređašnjoj priči rekao koliko mi znači kad recimo sviramo ovde, i to je sad, nadovezujem se i na priču o garaži, ljudi slušaju. Kad me ljudi slušaju, ja mogu da šapućem. I nije mi teško. Ali kad ljudi kreću da analiziraju da li je gibanica, da li je Baba Milkin sir baš unutra. A ovo vino, vidi, popili smo bocu, a nismo je slikali. A ja za to vreme pevam Haleluja Leonarda Cohen. Onda je to najblaže rečeno uvredljivo. I onda ja moram da se pojačam iz prostog razloga što ljudi ne pamte, ako ih ne... Ja ne umem da sviram tako da budem Animir. Ja umem da sviram tako da me ljudi slušaju. I onda ja probam da dobacim do ljudi da bi me slušali, a to se jedino tako izvodi kad imaš 30-40 ljudi u sali. Ili 150 ili 200, ili, znači pričam ti 30, 40, 50 kad su u pitanju te večere o kojima smo pričali,
Jer ljudi... A dobro, svirao si i muziku za ples, ajde, nemoj sad tako. Jeste, da. Da to se dešava... Jel želiš da ispričam tu priču? Znači... Jedna od anegdota iz Rock and Smoke-a i Rock and Dine-a i raznih rokova. Ispitnih i neispitnih. Dešava se sledeća situacija. Mi počinjemo, Zdravko na startu kaže spusti i mi sad sviramo, znači napominjem, svirka je ista, mi sviramo blues i rock. Dali smo Pera, Joe i ja tu, pa je usna harmonika i gitara, ili Duda i ja, pa su dve gitare, ili su prosto, ili je ceo bend. Sviramo nešto što nije, da kažem, udarački i nije za preteranu žurku. I izlazi prvo jelo, drugo jelo, vina, sve njuškaju, buke, kardamon, jeli, nadaleko poznat kardamon. Bez kardamona ništa. Tako je. I onda dolazi trenutak za desert i Zdravko izlazi i kaže, sad, ja kažem, naš trenutak, naš. I tog trenutka je već moj kum, a Zdravkov šurak već se penja po plafonu i džuska i svi smo onako ludi. I mi počnemo da sviramo i sad sviramo toliko brzo i toliko glasno i svi već igraju oko nas. I jedan gospodin onako 70 plus. Da, u 70. godinama, da. Prilazi ovako preko sale, vidim da ide i kažem, fuck, znači prilazi mi garant. Ili sad traži da prevrnem u nešto, neke narodnjake, ili nešto će da se žali. I on prilazi i sad kako ja sedim ovako i ovde mi je mikrofon i ovde sviram i pevam, on prilazi i govori mi odavde. A pri čemu je bila prilično dinamična neka tema, sad se više ne sjećam ni šta je bilo. Doćemo i dotle. I sad on priča, puca, ja ga ništa ne čujem. Znači ima sliku, ali nema ton. I kažem jednog momenta, aj molim te priđi bliže, nemam pojma šta mi govoriš. I on se onako nagne i sad, a mi pritom sviramo bugi koji je taj tempo. I počinje i kaže ovako, meni na uvo, molim vas, ako biste mogli, ja kažem, molim te požurite. A on kaže, narednih pola sata da budete u nekom džezu, nekoj ambijentalnoj muzici, znate, ja sam u jako delikatnoj situaciji sa svojom devojkom. I sad ja sve to kao, kažem, s devojkom? I ako ga pogledam, kažem, pa ako provjerim da vidim devojku, a devojka ima par godina manje od moje majke. I kažem... Ti teško percipiraš devojku. Ovako pogledam i kažem, devojka, ne. I nastavim da sviram, onako, on ode uvređen, onako, pogledam Zdravka i kažem, misli, stvarno s devojkom. On kaže, ma ne, samo sviraj tvoji, ne obraćaj pažnju. Znači, tako da je bilo to zanimljivih nekih susreta. Mogli bi Zdravko i ja što tu da ispričamo. Da, zapravo treba nam dokumentarac ozbiljan. Mnogo toga je bilo. Rock and Smoke. Iskustva kao tako. Da. Ali je suština te priče o glasnoći i priče o garaži je kad imaš ljude koji te slušaju i koji ne galame. Imao sam i čast i privilegiju da sviram ovde više puta u Koiba atmosferu, da ti sviraš za ljude koji te poštuju i koji te slušaju. I kad te slušaju te pesme, prvo se trudiš da i kad neko traži neku pesmu koju ti možda ne sviraš, trudiš se da izađeš u susret. Osim kad je Nino Dojčinović u pitanju. Pa dobro, za Nina, on to, mislim... Drugačiji repertoar. Da ga pozdravimo, uveli smo i aparat za kartice, to je sad, mislim, čisto neka zna da ima i tu opciju. Ima i tu mogućnost. Ali je, zadovoljstvo je svirati za ljude koji te slušaju. I kad shvatiš da ti od tih ljudi, recimo od tih 20-30 ljudi, te sutra 10 pozove ili ti pošalje poruku i kaže, majstore, bilo je super sinoć. I onda je to... Drugo, imali smo i tu situaciju, molim te profesore da se i ti uključiš u ovo, kada ja sviram, a Zdravko pored mene pali cigaru i dodaje mi, što ja sviram neki ritam desnom rukom, onda uzmem cigaru pa malo. Ja se tu ne osjećam kao da me neko, kao da radim na taksimetar, nego se osjećam kao da sam među prijateljima. Imali smo sad u Dortmundu na sajmu. To je bilo pošto onako... ja trčuo oko servisa pića, onda smo imali izov da je morao Uglješa da preuzme ulogu i kaže,
odgovorno si me predstavio. Pazi, Da. otprilike kao na sajmu si predstavljaš cigare, ali to što držiš neši cigaru dok svira, to je ono vrhunski stepen odgovornosti. Pa da, ali je, znaš, čim si među prijateljima, stvari se menjaju, ali među ljudima koji, znaš, ne samo među prijateljima, nego među prijateljima koji svi dele istu pasiju. Onda je to, kao što rekao, možemo da ćutimo, možemo da galamimo, možeš da ispričaš mnogo ozbiljnu temu, možeš da odsviraš mnogo ozbiljnu temu, a možeš prosto može da bude običan dan. Lagano. I da si prošao i popio kafu i pitao se s ljudima i ono što je meni važno, što ta naša cigar ekipa se zove i pita za zdravlje. Znači, zovemo se, nismo kao vidimo se. Tu čim, ja imam, verovatno zbog toga što radim, imam jako istančan njuh za fejkove svih nivoa. Kad su cigare u pitanju, kad su piće u pitanju, ali posebno kad su ljudi. I onda kad vidiš neko ko je fejk, taj nekako bude izopšten, ali on se sam izopšti. Da, kroz vrijeme sve to... Nikoga ne tera, nikoga ne proteruje. Ili, znaš, kao nauči to su neka tiha pravila, znaš, ko masovska loža. Sve je najnormalnije onako. Sve najnormalnije. Nemoj to. Sve je normalno. Ali sve je normalno. Da, cijela ekipa onako prihvata i meni posebno značajno, niko te ne gleda da li ti sad pušiš kubansku, cigaru novog sveta. Polako s tim. To je bilo do predno 7-8 godina. To je već tvoja borba, mene se boje pa neće sa mnom tako da pričaju. Bilo je do pre 7-8 godina kad mi neko ponudi cigaru novog sveta, kažem hvala, rekao imam, neću ne bih da te štetim i tako dalje. Ali ne, pa Miloš to najbolje zna za sve ove godine koliko je u poslu, koliko se transformisala scena cigara. Ali je činjenica da je i tržište nekako, mogu slobodno reći, sazrelo. Jeste. Moram da priznam da sve više srećem i mlađe ljude koji ulaze u svet cigara. Mislim malo će da bude kao ja tebi Serdaro, ti meni Vojvodo, znači malo, ali mislim da je dosta doprinela tvoja škola cigara. Definitivno, pa sigurno. Jer su ljudi u jednom trenutku, to je sad kad pričaš o ovim klincima, njima to baš ne kapiraju. Da kad smo mi imali da kupimo 3 vrste cigara, i kad je to bilo, znači to je bilo kao da plavi cvet sa Jamajke, znaš, kao to. Pa onda sad to kao treba da ti sedi još neko kaže ti to treba da upariš sa nečim. To izgledalo kao, daj bre, šta sa čim uparuje. Onda kad dođe neko ko je stručan pa krene da ti to uparuje, spaja, objašnjava. I uprosti na kraju. Jer cela stvar je uprošćavanje. Moram da ispričam i tu priču vezano za kafu. Pošto sam veliki ljubitelj kafe i najčešće uživam cigaru uz kafu. I sad ja probao sam sve opcije kad je kafa u pitanju, i French press, i moka pot, i neke Nespresso, i Dolce Gusto, i svašta nešto, ali i dalje tragam za nekom kafom koja meni. I jednog trenutka kažem Zdravku, on kaže, bit će neka ekipa barista. Ne, nego ti si u stvari našao oglas za školu za bariste i zoveš mene i pitaš me, jel upišem ja to da naučim nešto o kafi, kao, znaš, da. I rekao, nije to za tebe, druže, prvo nije uopšte oprema kompatibilna sa onim što ćeš ti da imaš, ali rekao, napravit ćemo mi jednu lepu grupu kod našeg ovog drugara Mihajla u gradskoj pržionici da istražujemo kafu. Kao ja bi to voleo. Rekao, ne samo bude ko sa single maltovima. Ne, hoću. Ne, ali on meni kaže, šta će ti to čovjek? Ja kažem, hoću da učim. Ja kaže, dobro, ajde, zvaću te kad bude. I pozove me i kaže, ne znam, sljedeća subota, 8:30 ujutru. Ja kažem, kupi kafu 8:30 ujutru. Mislim, neozbiljno, gospodine Brkiću. Ja planiram u petak da završim svirku u 3. Da. I ja kažem, ali to je ljubav, to je moja želja, dolazim. Nema kompromisa. I dolazim tamo, naš prijatelj Mihajlo, najljubazniji na svetu, tu je još jedno 10-12 ljudi sa mnom, svi predivni, devojke uredno našminkane, korakuni onako, kao da je 9 uveče. I on kaže, prvo idemo u magacin. Ovo su džakovi sirove kafe. Otvorite svaki, gurnite glavu unutra. I onako kažem, Zdravko, on kaže, tražio si, brate, sad slušaj.
da osjetite miris sirove kafe, da ovo. I sad to traje, mi smo to u kom trenutku, kako se kafa, kad je to pržionik, kako radi, šta se tu dešava, kad puca zrno, šta je arabika, šta je robusta, na kojoj visini, zašto, kako. Ja kažem, vidi Zdravko, ja sam moje škole davno završio. Će ovaj sada me tera da piskaram ovde, da crtam. On kaže, ma ti ne moraš, ti sedi sam. Ja kažem, ma ovi ljudi si, kaže, pa oni polažu. Šta polažu, čoveče? Polažu sve u kafi. Sve ovo. I na kraju se završava, između ostalog priča, šta znači Rio Minas, koji smo mi svi kao decenijama, kao Rio Minas, to mora da je nešto super. A u stvari je sve anything but. Završava se sve time što nama Mihajlo pravi Blue Mountain kafu. Ja probam sad, naravno kad probaš Blue Mountain, ono kao otvoriš. A probali smo je pre toga. Probali smo gomilu kafu, ali završava se tako što ja kažem, dobro, ajde, daj nešto, pogodi me. On kaže, evo, nema problema, napravi. Ja onako srknem onu kafu, pogledam Zdravka i kažem, dobro bre, jel moralo bre, i kafu si mi sad pokvario. Gde sad da pijem kafu? Znači, kaže on, pa kaže, jesi tražio? Ja kažem, pa moralo, bilo je sa single maltovima, bilo s bourbonima, cigare, jel moralo sad i sa ovim? Znači sad više nemam da... Sve si mi upropastio. Sve što sam volao, sve si mi onakazio. Ali veliki pozdrav za Mihajla i za ekipu iz Gradske pržionice. Ja sam našao svoju opciju kako pijem kafu, najsrećniji sam na svetu, oni mi pripremaju tu kafu, tako da zadovoljan sam. Mislim, jedan od dobrih savjeta koje se ja dobio u mom poslu je uvijek probaj da sviraš sa boljima od sebe. Da bi naučio. Onda je, ovo je super što ti sve novo što probaš i sa čime ti nisi komforan u startu, te u stvari trajno promeni. Trajno te promeni da ti znaš da li voliš kubansku ili cigaru Novog sveta. I ako voliš kubanske, da li voliš baš sve kubanske cigare. Šta ti odgovara, šta ti ne odgovara. A isto tako za kafu, isto tako. Ali je to sve onako, to sad kad ovako pričamo, verovatno deluje kao da mi sad tu nešto tajno rukovanje, imamo neku kombinaciju. A u stvari nije, sve to se dešava spontano zato što pored tebe ima još 10, 15, 20 ljudi iz te naše ekipe koji su stalno, imaš koga da pitaš. Koji jednako vole sve te stvari. Ako neko zna o kafi, drugi zna o vinu, evo pozdrav za našeg druga Dežu. Kardamon. I za Kardamon. Kardamon. Kralj Kardamona. I pošto se zna da ja ništa ne znam o vinu i ne pijem vino, onda kad mene, pošto sam imao takve situacije da kad nastupam po nekim vinotekama ili vinarijama, da se ljudi čak i uvrede što ja neću da probam vino. I kad me diraju mnogo za buke i za paletu ukusa, onda ja kažem, obratite se Dejanu Žikovskom, on je moj mentor. Dobro, ali ti si isto doživeo da te za Dejana Živkovskog pitaju na motoskupu, klinac iz Hells Angelsa je došao i pitao i nije verovao da ti znaš Nešu. Odnosno da Neša zna Dežu. Da, to je bilo onako potpuno. Pa da, zato što to je upravo pokazatelj toga da ti svetovi jako dobro komuniciraju i korespondiraju. Da u stvari, da cigare connecting people. Da zaključimo s tim ovaj deo razgovora, što kažem. Šta je recimo, da kažem, nešto što je, da kažem, ok, mi se znači družimo već više od 10 godina i svašta smo toga i organizovali zajedno i probali i tako dalje. Šta je nešto što bi izdvojio kao, da kažem, highlight svih doživljaja, a mnogo smo toga uradili? Pitaš me za cigare? Cigare kao događaj, odnosno šta je to što se vrtelo oko cigara, a da se toga recimo rado sećaš? Podsjetit ću te ja na neke trenutke kojih se ja rado sećam. Sećam se ja mislim da je to bila svirka kojom smo zatvorili Rock and Dine događaj u Second Vine-u. Da, to je bio full band u bašti, čulo se do autokomande. Da, onda jeste, to je onako bilo, ozbiljno smo rušili. To mi je bilo posebno atraktivno i zanimljivo i bila je mnogo dobra atmosfera. Moram da se setim jedne solo akustične svirke iz Druid bara, koja je bila u nekih 4-5 popodne. I bilo je bukvalno nas 3-4 unutra, sećaš se. I to mi je recimo ostalo, onako bila je potpuna magija.
Isto tako u Druid baru moram da spomenem jedan doček nove godine. Odnosno, preteča matinea. To je bila svirka u 10 ujutru. Iako Druid ne radi u to vreme. Da, i bilo je onako da su ljudi otišli odatle. Znam da je naš drugar Žile je udario gong, udario zvono u jednom trenutku i rekao, to je bilo nekih 3:30 popodne, 4. I onda je rekao, ja sada puštam dupli album Johnny Casha na vinilu, pošto za ljude koji ne znaju u Druidu se slušaju samo vinili. Nema fotografisanja, nema Wi-Fi-a i nema selfija i svega ostalog. I kaže, kad iscuri ova ploča, idemo na doček. Mi smo se jako lepo proveli, hvala Neši i kao srećna nova godina svima. Meni je to ostalo kao možda jedan od najlepših dočeka nove godine u mom životu. To je bilo onako, pošto smo svi izašli odatle, sećaš se da sam ja te večeri svirao nastup sa bendom u Crnoj Kornjači. I imao sam kao full nastup, kao svirao sam celu novu godinu. Meni se posle toga više nije išlo nigde. Ja sam bio u fazonu kao, šta odavde, gde odavde sad? Nema, znaš, šta kaže Spider-Man kad se popne na Beograđan? Gde ću sad? Znaš, kao, tako ja za ovo, kao, gde ću sad? Znam, ali bilo je, te svirke nedeljom preko dana su bile zapravo onako, ono što si ti malo pre rekao, bukvalno Secret Society. Svi koji idu u Druid bar znaju da Druid bar ne radi prepodne, da radi od 5. I onda ti dobiješ recimo u 10 ujutru poziv, hoćeš dođeš u 11 u Druid. I za prvo je bilo teško skupiti 20 ljudi. A posle kad se to pročulo... Onda smo morali da stopiramo u stvari celu stvar jer je bilo kao... 100 ljudi je ispred. Previše ljudi. I onda, pošto nismo želeli da to bude masovka, nego da bude nešto što treba da se desi spontano. Znači nije fora da mi sad tu kao najavimo i da grmi grad, jer Druid bar prima 30-ak ljudi. Nego da to bude nešto što će da bude iznenađenje. Na kraju krajeva, neke stvari treba i da propustiš u životu dok ti se ne nameste, da kažeš, sad mi baš leglo da odem tamo i popim kafu u 11 prepodne. I da se desi kao, vidi ga, ovaj će sad svira. I ono što smo uspeli tada da razvijemo, da niko nije pitao da li može nekog da povede. Nego ti koga zoveš, on zna da dolazi. Da. Jer svi su znali da je to mali krug ljudi. To mi je recimo bilo i skoro smo pravili tu svirku u garaži. Čekao sam da vidim kad će da se desi, kad ćemo da overimo Koibu bendom. I bio sam u fazonu kao, čak sam se spremio da te zovem i da kažem, dobro, zdrale. Kaže, radimo u garaži. Sad mi pričamo, on kaže, a koliko? Ja kažem, koliko god dođeš. Smijemo da odvrnemo. Ja kažem, da. Jesi siguran? Ja sad na moment kao, okej, sad ni ja nisam siguran, ali dobro je. A moraš priznati da je malo kao... Nije, odlično. Kao svirajte kao kako vi svirate. Kako mi svirate? Siguran. Vidi, ne znam, bilo je rano jutro kad si mi to saopštio, nije bilo nešto kao, nisi pio, siguran sam. Da, kao, rano je kume. Znaš, i ta svirka mi je bila zato što je bila super varijanta. Bilo je kao da si, tog trenutka je Koiba i ta garaža u Koibi izgledala kao čuveni Titi Twister od Sumraka do svitanja. Znači, izgledalo je fenomenalno, sa sve onim Harleyem na sredini, sa našom ljubljenom dragom Jovanom, koja izgleda kao iz spota grupe White Snake. Sve je bilo onako brutale. Znaš, i momcima iz benda se to svidelo kao... znam da mi je prišao mi bubnjar, pošto je on relativno nov u ovom svetu, i rekao, dobio sam neke cigare. Ja kažem, i? Pa šta sad? Pa zapali. Kaže, pa ja ovo ne pušim. Kaže, odlično, daj meni, ja ću. Tako da nemoj da se izlažeš zlu, da. Ja ću to sve da preuzmem. Tako da mi je to mi se urezalo. Ali evo, Miloš je svedok, mislim, koliko više i večera, i uparivanja koktela, i cigara, mislim, nekako sve smo prežvakali. Znaš, mislim, moramo da se pomerimo. Meni je recimo, to što ti kažeš, ta garaža je bila stvarno potpuno out of box. I vidiš da sam jako malo, zapravo ne treba ulagati ogromnu energiju u nešto što će prirodno da se desi. A sećaš se da je inicijalna stvar krenula od priče,
Znaš, ja se nekada davno neki mali bendić imao, hvala Bogu nisam krenuo tim putem, pa da bi te danas mrzeo, nego smo sad dobri drugovi. Ali, znaš, ja sam svirao u garaži. Radovali smo se kad možemo da odemo kod druga u garažu, tamo negde na placu, koji ima garažu za 4 automobila, pa onda možemo zovemo u društvo dođe da svira. Sad smo to sve samo rehabilitovali kao koncept. Vidi, garaža kao institucija pravljenja rock bendova ima bogatu istoriju. Ima ne samo istoriju, nego i zaslužna je za onako mnoge bendove po svetu. Ali je super fora što ti, kada bih ja recimo opisivao neki idealan trenutak to je da slušam blues rock band koji žari, da pušim dobre cigare, pijem dobar žestok alkohol ili dobru kafu. Za mene, ja ne mogu da zamislim letovanje koje može da se meri sa tim. Meni. Znači, meni je to... Ili eventualno... Možda na letovanju da sviraju ti isti. Možda eventualno, da. Ali nema da bude mnogo vruće. Da. Nekako ladovinica bi bolje prijala. Da. Ili ako bi trebala da bude mirna varijanta, onda opet da bude neka svirka, ali akustična, da se u pauzama slušaju vinili i cigare i dobar alkohol. Kad smo kod mirne varijante, evo ti čega se ja sećam, i to se ozbiljno se sećam sa tvojih nastupa kod nas i tako dalje, radili smo 100 puta. Garaža je definitivno nešto totalno autobox, super ispalo mnogo bolje iskreno nego što sam ja negde i što smo mi očekivali i mislili da hoće. Niko nije očekivao. S druge strane, ja se sećam, kad si ovde radio akustiku jednom s nama, mimo toga 3-4 godine možda, i sedimo napred i sedi nas 15, 20, koliko već može da sedne, i ti sviraš i sad ja u momentu držim cigaru i krećem se okrećem ovako po lokalu i svi ćute i drže cigaru i gledaju tebe. Da. Savršen moment. I ti sviraš i super je i svi uživaju i ono što si malo pre nisam htio te prekinem, kad svi dođu da bi uživali. I u momentu, i u cigari, i u piću, i u muzici, i u kompletno celom paketu i to je to je, Zdravko, jako dobro. Pričali smo mi deceniju i kusur smo malte ne svakodnevno, ali da se ne sretnemo 2 puta nedeljno, teško se dogodi. I pričamo o tome koliko... Sećam se jednog nastupa sa Vukom Bradićem i sa Katarinom Kačunković u Mixer House-u, kada je bila napravljena večera, Tom Gretić je kuvao. I kad pozoveš recimo kuvara koji ima neki svoj potpis, a ja želim da verujem da sam ja muzičar koji ima neki svoj potpis, ili pozoveš nekog koktel majstora, onda ti valjda dolaziš po taj, kako to Žile i Frenki su govorili u Druidu, dolaziš po taj experience. Ne da ti sad kao pucaš selfije i da zakačiš gde si ti bio, nego dolaziš da ti on ispriča, on te prvo pita čega se danas igramo, šta bi da popiješ, šta bi... Onda ja kad sednem da sviram ovde, onda pogledam kao ti moraš malo da upiješ tu energiju. Da vidiš, možda su ljudi smoreni, možda treba da krenem baladama, možda treba da... Muzika je živa stvar. Treba da se, kao što nisi svakog dana raspoložen za svaku cigaru, isto tako nisi svakog dana raspoložen ni da ti, možda je neko, znači moj posao da ako ima, 5% tih koji su, da kažem, energetski dole, moj posao da ih uvučem u moju priču, ali ako ih ima 80% koji su down, onda ja sviram ono što bi rekli, matine, sviram opuštenu varijantu, sviram balade, ne sviram puno. Ako se ljudi zabavljaju, pa podrazumeva se da neću da im pevam She's Like the Wind ko Patrick Swayze, nego ću valjda da ću da sviram nešto što... I tu se zna da neke pesme koje mora se odsviraju su Pride and Joy, Little Wing, Sweet Home Chicago, da su to neke naše You Can Leave Your Head On i tako neke. Born to be Wild, da se svi deru. Da uđe Harley ispred stage-a. Tako je, to je nešto što je valjda normalno. Se uplašiš za sopstveni život i ako se zvezda. To mora, to vidi, to su stvari. A ne, odustali smo od toga. To me sad garaža ponela. Jedno vreme sam ja volao da skočim sa Little Wingom na stage, ali neka. Ali to su stvari, ako postoji draž živog sviranja, onda je to ta konekcija sa ljudima. I ja se sećam, ja kad ljudima objašnjam i kad sam se sa tobom Zdrale pričao puno puta o tome, kažem, ako, to što sam počeo da govorim, ako zoveš kuvara da sprema neko jelo,
Pa potpuno je glupo da on sad kao tebi ovde se postavio i kao sad pred tobom kuva, ti kažeš, počela mi je omiljena serija, morao bi stvarno da, kako se zove, znaš, da kao zapalim na drugu stranu. I isto tako, u svetlu toga imam jednu priču, nastup Gary Moora, mislim da je 2010. Nisam siguran, u Sava centru. Svi znamo, kakav je Sava centar i da je to kongresna dvorana, da ljudi, muzičari ne vole tamo uglavnom da sviraju, da je zvuk uvek problematičan, ali Gary Moore svira u Sava centru. Ja sedim u 5. ili 6. redu, potpuno egzaltiran jer slušam čoveka koji je glasniji od mene. I u jednom trenutku, u 3. 4. pesmi, on kaže, ljudi, osjećam se pomalo usamljeno ovde na bini. Ajde, dođite malo do bine. A čovjek iz obezbeđenja kaže, ne, molim vas, kao, našeg obezbeđenja, u Sava centru, kaže, nema prilaska bini. A Gary ga pogleda onako s bine i kaže, u redu, moj ugovor je na 1:20 minuta. Samo od vas zavisi. Da li će ovaj koncert trajati 1:20 minuta i ni sekunde, ili će trajati možda 2. Znači, ako je meni lepo, kao nekome ko tu svira, i sami znate da se nikad nismo pitali koliko svirka traje, kad ćemo da počnemo. Ako ja kažem, dešavalo se da čak ti, Zdravko, kažeš kad završimo neko večer, onda se ljudi krenu se pakuju da idu. Onda Zdravko kaže, drugari, čekajte, kao, pa Neša nije završio cigaru. Znači, ako smo svi mi pušili dok je on svirao, ajde sad da ga ne ostavimo kao on sedi sam u kolima i kao završava cigaru. I onda kao, znaš, ti se osjetiš delom nečega. Samim tim ne gledaš na sat, kad sam počeo, znaš, ne licitira se s pesmama, osim ako si Nino, jel? Ne licitira se sa pesmama tek tako, nego ako ti neko traži neku pesmu, onda kaže, znaš, značilo bi mi da odsviraš to i to, zbog toga i toga. Ili na kraju krajeva dovoljno se svi poznajemo, da ništa se mi tu ne ženiramo jedni prema drugima. Jel možda odsviraš to i to? Znaš šta, malo mi je spora sad, ljudi džuskaju, nemoj sad da ih porušim. Ne tražiš ti meni, Zdravko, Little Wing kad je kao ja sviram Born to be Wild, nego kažemo, vidi, ovo je poslednja pesma, ili kad je baladični blok, ajmo kao tako. Isto tako kao što prilagođavaš cigaru, vino i sve ostalo od svom ugođaju, isto tako prilagođavaš ja prilagođavam svoj nastup i od toga zavisi da li će da bude šapat. A dešavalo se više puta u ovom prostoru konkretno, sećaš se da je bila to je bila moj rođendanski... Nas je bilo 5 ili 6, tako? Pa 3 ovde 2 i tu, znači 6. 5-6. To je bio moj rođendanski poklon, Zdravko. Gde ja sviram bez razglasa. Imam malo pojačalo za akustičnu gitaru. I sviramo i magija. U trajanju od 1:45 minuta. I tog momenta... Sa sve cigarom između. Da. I kad te niko ne pegla, vidi, sad nam je mora krenemo, vidi, znaš, svirali ste 5 minuta duže, 7 minuta kraće. Znaš, čim krene taksimetar, tu više bilo kakva spontanost, pa to je kao da ti neko kaže, ne znam, evo ti Camacho Triple Maduro, mora ga završiš za 35 minuta. Malo je onako. Pa dobro, nije da ne možeš. Pa dobro, ja možda može neko može, mi ne ima možemo. nas. Neki možete, a neki ne možemo. Neki možete, a neki ne možemo. Ne, i to kad si spomenuo Camacho Triple Maduro, bilo je jako zanimljivo ona svirka na prvom Davidov White Partiju koji smo radili, gde Neša sebe najavljuje kao bučnog gitaristu i tako dalje i tako dalje. Vidi da se deli Camacho Triple Maduro, nerviram se što sam ja na bini, a neko te kutije. Znaš, kao oni to bez mene. I ja uzem, upalim cigaru i rekao, dodat ću ti ja cigaru. I on sad namjerno uspori malo muziku da bi mogao da pravi pauze, da može da povuče 2-3 dima i sve. Da bi na kraju rekao, kao svi kažu da sam najglasniji gitarista, evo vidite da jesam. I onda su počele da otpadaju lampe. Ne, to je bilo, pošto sve vreme naš drugar Miša Relić viče, jao, Zdravko, bit će glasno, on će da bude glasan. A Zdravko kaže, ajde napravimo neki format koji će da bude, da svira bend. Ja kažem, dobro, hoćeš da krenem akustično, pa recimo da
Ivan Čukić, basista, i ja da sviramo 2 akustične gitare, pa da u jednom trenutku nam se pridruži Vlada Golubović da svira metlicama, pa da onako nehajno Čuki zameni akustičnu gitaru basom, pa da I sve smo mi to radili tako i ljudi su fenomenalno divno ovo. Ono i sad jednog trenutka sam im privukao pažnju dovoljno da su onako, i kažem, kad sam povukao onako dim i kažem, sad svi kažu da je ja ne znam zašto, ali priči da sam najglasniji. U stvari sad ću da vam pokažem zašto. I onda krenem da rušim. Moram da priznam da čak ni naš Miša se nije žalio. Čak ni on. Čak i on bio zadovoljan. Ne, a bio je stvarno dramski moment. Baš je bilo trenutak za pamćenje. Na toj svirci si pevao Little Wing. Ne znam da li se sećaš. Sećam se. Za ljude koji ne znaju, Camacho Triple Maduro je jedna onako lepa, lagana, mirna cigara. Za početak dana, za jutro. Tako je, za 8:30 i kafe. Tako da, ništa ne vidim nikakav problem u tom. Dobro, ali ima još bolja. Double Black Camacho što je doneo Hrvoje iz Amerike. 2 komada meni i Neši kao donosam vam nešto, znam da ćete da uživate u Gigi Midžiju na terasi. Da, sedimo i ti nisi svoju ni završio, ja sam završio. Ja popušio pola prve trećine, druže, i hoću da se onesvestim. Ja baš volim jake cigare. Moram da priznam da nema mnogo cigara koje su me porazile. Jedna od tih koja me porazila, sad ćemo opet digresiju, pričamo priče onako kao da smo priče iz vojske. Je ona u mikseru, Mixer House-u. Da, to je dobra priča. Ja tu svirku pamtim zbog toga što sam imao priliku da u rukama držim Claptonov White Pearl Fender Stratocaster koji si doneo na tu svirku i tresao sam se. Da, to je bilo gde on donosi meni cigaru i kaže, šta je bilo u pitanju? Cohiba Robusto Extra limitirana edicija iz 2014. Lagan. I ja palim, on kaže, nemoj sad, treba da sviraš. Ja kažem, sad ću ja to. Ne, kaže, šta bre za 45 minuta Robusto to. I spalim cigaru i izađem na binu. I sviramo, ja kapiram da ja sviram normalno. Znači da se ništa drugo ne dešava. Sviramo ovako. Samo da uđe u zapisnik. Cigara koja realno zahteva bar sat i 15 minuta kod nas koji brzo pušimo. Ti si je stuko za 45. I izlazim i završavam pesmu, vidim da mi se onako malo, da sala onako nije baš statična, da se šeta onako. Ali je toliko dobra svirka da pleše sama. Da, i onako se okrenem i kažem Vladi Bubnjaru, idemo sad Troublemaker. On me ovako gleda i kaže, evo, upravo smo je završili. I ja shvatim da ja nemam predstavu, ni šta sviram, ni koliko sam dugo na bini. I kažem ovako, prilazim mikrofonu i ovako, ja kažem, ne dešava se ništa. Nije dobro. I kažem, napravit ćemo kratku tehničku pauzu. Siđem dole, beo, potpuno. I kažem, Strale, on kaže, pa rekao sam ti nemoj da žuriš. Znači, a njemu da prija mu cigara i ne može da stane. Kao, što je dobro. Pa jeste dobro. Ali sa Triple Madurom nisam imao tih momenta. Znači, nije bilo to. On me je radio baš kako treba. Volim jake cigare i volim da onako, da je panči, da ima pun ukus, da godinama sam uživao Plasensiju. To mi je bila jedna od omiljenih cigara. Sad Joyo de Nicaragua, onako, ne opraštam mu ni jednu situaciju koju mogu da mu ne oprostim. Tako da je Dobro, ali to je definitivno pasija kao i mnogi drugi. Ja se dobro sećam trenutka kad sam ja išao po Beogradu, zvao u veleprodaju da pitam gde ima Plasensija 1898 Churchill i išao i kupovao. za nešto. Ne, pokupovao sve i došao i doneo mu na svirku u Sinerman. Doneo mu punu kesu cigara, ljudi ne mogu da veruju. Znači, kao da sam došao iz Maxija. Bukvalno, kao kesa iz Maxija. I sad me pita Pero Joe, a šta ti je to? Ja kažem cigare. Kaže, šta bre cigarevi kesa ima 7 kila. Ja otvorim i moram da priznam da još uvijek imam, i kad mi dođe još neku ovako meto pokrene. Ali skupe su te njegove. A dobro, on traži da ja nešto odsviram, ali ajde, pošto već posjeduje tu zabranjenu robu još uvijek, ja mu nekad iđem u susret. Ali to mi je recimo omiljena cigara, Joyo de Nicaragua, to su mi onako pljuge koje ja volim da to je meni svakodnevna cigara. Bio je i taj Triple Maduro. Jel biraš cigaru na osnovu momenta ili na osnovu... Kako izabereš cigaru koju ćeš danas zapališ?
Vidi, nadao sam se da neće da mi postaviš to pitanje, zato što bojim se da ću da odgovorim, znači, ja ne verujem da mi nalazimo cigare, nego da cigare nađu nas. Znači, to kako probaš dovoljno... Ja sam probao, Zdravko, oprosti mi, gomilu kubanskih cigara, koje mi ne znače ništa. A probam neku cigaru koja me prosto ćapi sve, size, protok. To, da budemo krajnje iskreni, to nikad nije slaba cigara, u mom slučaju. Znači, ja kad pogledam neku cigaru koju eventualno kažem, Zdravko, da on kaže, to je tebi ko planinski vazduh, nemoj da pališ uopšte. Znači, imamo i tu. Imam poseban ritual kada sa ženom sednem da pijem kafu, da slušam vinile i da zapalim cigaru. Ali ja uglavnom pušim Toro size, Robusto mi je već mali i pušim recimo takvih 3 do 5 dnevno. Što sad onako, znam da će svi koji su okrenuti medicini da kažu čoveče, si normalan, ali Mark Bolan iz T-Rexa je rekao. Čekaj, samo da dodamo, supruga je lekar. Da, tako da imam... Ali nisi u stresu nikad? Nikad. Ne, ali Mark Bolan je rekao I drive a Rolls Royce because it's good for my voice. Tako ja pušim cigare su dobre za moj glas. Samo zbog toga. Ali moram da priznam se, ja bio ozbiljno uplašio kad si ti prepolovio sa kilažom. Ja sam se plašio da će glas da strada. Da će ti se ukus za cigare promeniti. Ne, nego glas da će da mu strada. Samo light. Lagane. Male. Petit koronice. Pa da, to je bila velika promjena. I to i smanjenje alkohola. To je, jedno je onako, bio si svedok, da budemo krajnje iskreni, ako mora malo bude i dirty talk, ipak je ovo takva emisija, jel? Da, ne krijemo, nema tajni. Da. Zdravko i ja imamo istorijat koji ti sad znaš i ne znaš. Ja sviram u Mixer House-u i imam satnicu. Ali za Mixer je bilo bitno da tamo stvarno bila jako dobra energija. Menjali su teme, uključujući i tu gala večeru sa Tomom Gretićem. Ljudi, znaš, kao svira se 60% repertoara Leonard Cohen. Znaš, jer takva je atmosfera. Došla ekipa da se čuje kako zveči pribor, a ne da se čuje glasna muzika. Ali bilo i ozbiljnih svirki. Znaš, i sad ja kao veliki fan benda idem na sve svirke. Nema veze da li ovo ili ono. Idem i slušam. Da, ali tu je bio moment kad ja sviram akustični nastup i sad spremam se da privodim kraju, jel? A Zdravko, A meni legla svirka, ja bi slušao bar još pola sata. Kad bi još jedno pola sata, ja bi teoretski produžio, ali oni sad već mi konobari gledaju kao da, ajde, kao, znaš. I onda Zdravko, šta smo pili? Glenfiddich 15. Priđe do bine i onako potpuno ležerno. Nehajno. Mi ovako stavi na binu tasting čašicu Ja kažem, da probam. On kaže, probaj. Probamo ako... Samo da dodamo, na bini su tog trenutka sa mnom Katarina Kačunković i Vuk Bradić, koji već i oni bi da završe. Ja popijem prvo i kažem... A ja mu pokažem da imam bocu. Da, on ovako vadi flašu. Ajmo još jednu pesmu. Stiže u toku te pesme, pošto je bio neki bluz, a bluz je idealna podloga da se popiju u toku te pesme još jedno, dva. Kad sam popio treći, kažem, drugari, mislim da će ova svirka da potraje. Tako da je bilo i takvih momenata, a opet je bilo i momenata u istom tom mikseru kada u 10 pre podne slušaš, bila je neka proslava, Travel Channel je radio neku proslavu i tražili su full band. Mislim da su ljudi iz fakulteta pored dolazili šokirani jer smo imali tonsku probu u 8:30 ujutru. Što onako, kako ti kažem, je stresno jedno iskustvo. Kad Texas Vlad probu u 8:30 ujutru, to stvarno, znaš. Sećate se kako je bilo u garaži? Zna da bude. Da. Garaža puta 3 u formatu i u soundu. Tako je. I onda se, pošto se žurka relativno je kratko trajala, pošto je prepodne u pitanju, završila se tako što
na sredini miksera, koji svi se sećate koliki je bio, sedi Zdravko za jednim stolom, sam ovako sedi i puši cigaru i sluša Texas Flood koji prebija Voodoo Child tog trenutka Hendrixov. I prilazi mu čovek i kaže, sviđa mi se bend, ja bih voleo da kao ih angažujem. A Zdravko kaže, što mene pitaš? Kaže, pa ti si menadžer. Znaš ko sedi i sluša band sam u sali? Da, kao. To je Tako to. da, znaš, bilo je, mogli bi pričamo o ovo satima. Znači, kad se setim, čoveče, šta smo sve prevrnuli, šta smo sve popušili, to mi je bilo onako... Dobro, ali moram jedno iskustvo da podsjetim i da podelimo sa gledaocima, a to je čuveni karantin, kada su nam uveli kad su nas zaključali na ceo vikend prvi put od petka u 5 do ponedeljka u 7 ujutru i naše pleme velikih vezira ili matoraca, kako nas ko zove, mi smo sad u panici kako preko vikenda da ne pušimo. I smislimo koncept da online zapalimo cigare, svi mi koje gde je već zaključan, i da zovemo proizvođača cigara koje ćemo da pušimo. I prvo smo radili Ernesto Padilju. Da. I kao ručamo i skupljamo se, svi upalimo svoje Zoom platforme, da li neko na telefonu, da li neko na računaru. I sad ja briefujem ekipu dan pre šta smo smislili, super, kurirskom službom ti si uzeo značajnu ulogu tog dana, ti si spremao ovde u Koibi Negroni u bočicama. Za malo glave da me koštaju ti Negroni. Da, to treba ti da ispričaš. Ne znam tu priču, to možda mi... I sad kao, znaš, malo ćemo sa vlasnikom brenda da diskutujemo o cigarama i to, i kao, super, kaže, neš, brate, nemoj ja da diskutujem te kardamone i to, molim te, rekao. Ne, bilo je, izvini što te prekidam, ali mora. Znači, inicijalno svi znamo da nam je godine koje su pojeli skakavci, korona nam pojela 2 godine života svima, ali taj prvi lockdown je bio zastrašujući. Niko od nas nije znao šta će, svi smo izgubili gomilu prijatelja, rođaka, niko nije znao šta će se desiti i ta cigara i taj Zoom sastanak je bio jedini dašak normalnosti koji nam se svima dešavao. I bio ritual. Da, i onda kad sednemo i pričamo i sad neće se niko, svi smo drugari, neće niko se uvredi, ali svako što ljudi komentarišu earthy flavor, dark chocolate, cardamom, ovo, ono. I ja, crni biber, da, malo je onako spicy, ali na prvoj četvrtini, na drugoj četvrtini, ja sedim, dosadno mi je, znaš, da pričam take priče. U jednom trenutku šaljem privatnu poruku u toku Zooma, šaljem Zdravku i kažem, pošto je naš dragi Deža u jednoj cigari ostio kardamon, ja kažem, Zdravko, šta je kardamon, druže, ja nemam pojma, ja sam neuk. On kaže, ma ništa, ti samo kuliraj. I pošto sam poznat po tome da hoću da lanem, Zdravko meni kaže, vidi, ti nemoj ništa komentariš. Ti samo na kraju te sesije uzmi gitaru, odsvira jednu pesmu. Ja kažem, dobro. Dobar umem. A pljuge ti dođu. Ništa. Ja pijem kafu kod mene, slušam sad svi pričaju. Jeli, dark chocolate, sve ovo. I u jednom trenutku mene, mislim da je to bio Dasa iz El Viejo. Ili baš me Padilja pitao. Ma Padilja te je pitao zato što se Padilja loži na Stevie Ray Vaughna. Da, i kaže, kao, a zašto, pošto Zdravko najavi da ću ja u jednom trenutku da nastupim, ali kao sve vreme pušim i ćutim. A on kaže, zašto čovjek ne kaže šta on osjeća u ovoj cigari? Početak. I ja se uključim i kažem, ja osjećam duvan. Tačka. Znači kao, kraj i diskusije. posle toga me srećemo se i kaže, dobro bre, ja kažem, pa čovječe, svi sve osjećate, niko da osjeti duvan, kao, znači, sudbina svake cigare je da postane pepeo, znači, kao, jel mi pušimo sad ili, mikrohirurgija krenula, čovječe, znači, kao, ne znam, nisam edukuj sa školovan za ovo, ne umem je, znači, kao, i
ali to mi je ostalo kao, meni su ta Zoom platforma i to, pritom da se razumemo, znate da sam ja analogni čovjek u digitalnom svetu. Znači, moje poznavanje tehnologije, to kao, dok sam ja naučio šta je Zoom, kako da se ja uključim na Zoom. I pravimo se svi kao da smo normalni na Zoomu, jel? U toku korona lockdowna, mislim. Da, ali to je bio izum korone, to takozvano online uživanje cigara. Ali ne, mora Miloš da podeli sa nama iskustvo za te bočice za distribuciju Negronija na kućne adrese zajedno s cigarom. I dobro, ja sam napravio tutorial kako da naprave ljudi veliku kocku, u stvari nije kocka, nego gromadu leda koja će da bude da se ne topi za Boga led, da ne upropastimo Milošev autorski rad od perfektnih sastojaka u tom trenutku i antika formula i botanis džin. Da. Ali samo podeli ti... Kreće cela priča i sad ide, sedimo mi u nekom momentu pre petka u 5 i brainstorming kako da se sve to izvede, šta ćemo da radimo. Naš veliki prijatelj i brat iz svega ovoga, Marin, je tu uključen u celu priču. Mi štampamo etikete, koliko se sećaš, Migosi, pa jedno, pa drugo, pa treće. I sad izašao je prvi vikend, otišle su neke bočice, izašao je drugi vikend, otišle su neke bočice i treći vikend nemamo ambalažu. Nema ambalažu. Nemaš gdje da kupiš, nemam gdje da poručim, nemam gdje one male 025. Vlasnik firme za koju ja radim, za koju mi radimo, pije malu vodu negaziranu iz flašica i ima tu neka gomila te vode koja je samo za njega. Koja je samo za njega? Lokal ne radi, sve je zaključeno. U tim momentima smo mi zatvoreni. I kaže Marin, kao i svi veliki mislioci, ma prospi tu vodu, uzmi te flašice, doneću ti ja sutra i prekosutra nove pakete za njega. Ja kažem, naravno, mi sad uzmemo to sve, ispraznimo, napravimo, polepimo etikete, to sve ode kurirskom službom, sve prođe super. Prođe vikend, ponedjeljak, utorak, sreda, koji je već dan bio, dolazi... Marin ne nabavlja ništa, naravno. Dolazi vlasnik firme, seda tu, sad on ima neki svoj ritual, ima 1, 2, 3 flašice ispred sebe. Kafu, on sedi na jednom stolu, puši svoju cigaru, ja sedim na drugom, puši svoju. On kaže, mogu još jednu vodu? Ja kažem, naravno, i sad ja mu donosim čašu vode. I on kaže, šta je ovo? Ja kažem, Rosa, voda iz boce, samo moja. Kaže, nema malih flašica. On sedi sa Marinom na stolu. Ja kažem, pa nema, nabavit ćemo. I on ne reaguje. I kaže, Marin, popio si mu svu vodu. Ja kažem, molim? On kaže, popio si mu svu vodu, sram te bilo. I ja sad poluzbunjen, okrenem se i kažem, nabavit će. Ne verujem. I okrenem se i odem. I to je dan, to kako prošle 5-6 godina, anegdota i dalje, popio si mu svu vodu. Tako da ostalo je. Pa vidi, deluješ mi kao taj lik. Da, deluješ mi kao taj popio svu vodu. Znaš, kao fina u stvari... Popio si svu vodu. Ali kako je on to ispalio tu, to najbolje kad Maki priča. On čovjek ima taj dramski moment, taj njegov izraz lica u zgražavanju, kao zar je moguće da takve gluposti radiš, kao... Da, nevjerovatno. Popio si, gotovo, to niko ne reaguje, svi ćute, ja gledam kao da, tu sam ja. Dobro, ali tu si s nama si, tako da... Da, dobro. Ekipa si, da. Svoje ne ubijamo. Da. Strašno. Dobro, to je stvarno bio bukvalno izlet u normalnost u tim momentima i bilo je nešto Pa to je bilo potpuno, znaš ti vidiš... Terapijsko dejstvo. U jednom trenutku, ako se ne varam, kad smo startovali, bilo je nas 12, 13, 15. 76 je bio zadnji, znam. To je bilo kao... Ja sam hroničar. Znači, kao samo su se, ja kažem, Zdravko, bre, ko su svi ovi ljudi, ja ne znam sve ovde. Znači, kažem, samo ti upoznaćete se. I sad ti sediš i shvatiš da kao ljudi sa različitih delova sveta, iz različitih delova zemlje, naše se javljaju. I kao svi se uključuju i svi pričamo i... Ali mi je bilo, najbolja scena mi je bila na ovom posljednjem Smoking Weekendu. Čovjek naš koji živi i radi u Vašingtonu je saznao za to, pitao može da se uključi, uključivo se te sve Zoom, jer je i za njega to bila terapija. Za Boga, bilo je dobro, počinjalo u 5 popodne, njemu 11 ujutru. I on je ove godine prvi put došao na Belgrade Smoking Weekend. I onda je video Nešu kako svira na Smoking Branchu. Njegovo oduševljenje, kao, kaže njemu, ja sam tebe slušao. I znaš, kao, pa svi su me slušali. Da, pa nisam u momentu ukapirao, znaš, kao, dobro, kao, znaš. Šta je tu čudno? Ja sam tebe vidio na televiziji. Hvala.
Ne znam šta bi rekao. Što je zapravo i poenta cigara, što je zapravo i poenta cele ove priče i cele ove naše kulture i svega ostalog. Ja imam nekoliko mladih momaka koji dolaze na sve moje svirke i pošto su se drznuli par puta da pitaju za neku pesmu, onda sam im ja objasnio da se, pošto su ponudili da mi plate, sam rekao kao, drugari, budimo džentlmeni. Rekao, pošto smo mi davno ustanovili pravila da kad rešiš da mi tražiš pesmu, ako već rešiš, onda mi daš neku cigaru, da je to jedini vid plaćanja. Jedini vid plaćanja Bitcoin, koji ja prihvatam. Ako tražiš nešto mimo mog repertoara, jel? I imam ekipu koja u jednom momentu se pojavili neki momci i ovako otvara kutiju padilje. Ja kažem, druže, pa ne možemo baš da privatizujemo toliko da ti ja odsviram sad 25, koliko ih ima u kutiji, 25 pesama, znaš, ovo će bude privatni koncert. Ali imam ekipu koja dolazi na sve svirke, koji ono što se meni recimo dopada u našoj ekipi, što svi mi možemo da se vidimo i u Cohiba atmosferu, koji je, ja mislim da ne postoji bolje mesto i bolja usluga i da kažeš hram za cigare i za tu vrstu visokog hedonizma, a svi mi možemo da se vidimo i u Sinermanu gde se pije veliko pivo i rakija. Znam da to Zdravko najviše voli. Ali kao sedimo tamo, a može i u garaži, a može i tiho, može i glasno, što meni otvara, dovodi me u situaciju da ono što je meni najvažnije, a to je, ja mogu jako dobro da radim to što ja radim, a to je da sviram i da komuniciram s ljudima. Tako da mi je to je ono što je meni najvažnije kad je u pitanju naša ekipa i svirke ovde i kombinacija. Ja mogu, na ovim svirkama ja zapalim cigaru, pa malo pušim, pa malo sviram, pa... Kao što je bilo u Druidu kad smo krenuli. Znači, kao ja kažem, dobro, koliko da sviram prvi set? A oni kažu, pa ne znam, odsviraj 2 pesme, pa zapali, povuci 2-3 dima. Lako. U tom trenutku je bilo taj cold turkey trenutak sa skidanja sa alkohola. Pa se pije Virgin Mary. Moram da pozdravim ljude iz Druida i da kažem, nigde nisam popio takav Virgin Mary, nikada više. Čak smo bili par puta zajedno u nekim lokalima. Možda je bilo vodke. Ne, moram da podelim to iskustvo. To je bilo stvarno sjajno. Počinje Neša ničim izazvano da svira u hotelu, to je Sheraton, Marriott. Nema pušenja. Prvo čovjek im objasni da bluz bez dima koji sad imamo u interijeru nije bluz. I kao pa ne, kao znate, mi smo nepušački hotel. I dolazim ja na tu prvu svirku, sedem na bar i pauza prva, kaže Neša, brate, nema dima, nema ništa, nema, fali blues feeling. Sterilno je suviše, znaš. I kaže, aj popijemo ti ja po jedan Virgin Mary. Rekao, jesi siguran da želiš da piješ ovdje Virgin Mary? Brate, jel pravite vi Virgin Mary? Naravno. Virgin Mary? 2. Ima Virgin Mary, te udavim u njega ako hoćeš. Znaš, kao... I napravi ja onako sip, onako, pogledam Zdravko ćuti. Znaš, uvijek ima taj poker face, znaš. I ja opet kažem, Zdrale, ovaj Virgin Mary je malo drugačiji. Drugačiji od onog. A on kaže, sad, znaš, neću ni ja da budem glup u društvu, znaš, da kažem kao, ovo ne valja ništa, znaš. A on kaže, ne, brate, nego si navikao na najbolje, pa ti sad ovo malo onako... Mislim, stvarno se kolega potrudio, ali pravi ono, dobro, bez tog personal, taj ono personalni dodir u recepturi je kao i sa kuvanjem, znaš, kao zašto ti je Kevin doručak najbolji? Pa zato što je kuvan s ljubavlju, znaš. A ovo je bilo konfekcija, znaš, odeš kod krojača ti sašije odelo, a možeš i da odeš i da kupiš u butiku nešto što ti lepo stoji. Tako da... Ali vidi, otvorio si jednu jako zanimljivu temu. Znači, podsjetit ću vas na snimanje našeg spota Obrati pažnju na posljednju stvar, koja se dešavala... Guilty as charged. Tako je. Znači, ti si bio
čovjek koji je rekao, pošto sećaš se početka uopšte sa Azrom i koliko smo... Nije tvoj repertoar. Da, i koliko smo naleteli na taj zid fanova Azre, tvrdokorni koji su bili u fazonu šta ćete vi da dirate Azru i to što nije bila namera da bilo šta oskrnavimo, ali kad je snimalo se u Libertadoru kod Nina i bila je cela naša ekipa, i Toni, i Marin, Deža, svi smo bili Svi su u tamo. spotu, vide se Da. svi akteri. I onda je, kad je spot izašao, su krenuli ljudi da komentarišu kao ja, to foliranje, kao cigare, viski, to sad, kao, mislim, sad glumite Amerikance, da ovo da ono. I ja sam tada, Zdravko im je odgovorio. Ne, ja sam dugo ćutao jer je u stvari neka mlada dama je prokomentarisala kako jako voli Nešin repertoar i to sve, ali to foliranje, znaš, tim Ne ide cigarama to, i to ne ide tu. I čovek, i dan danas ne znam ko je, odgovori, kaže, nemaš ti pojma. Kaže, to su najveća gospoda beogradskog bluza. Oni dođu na Nešinu svirku, sede uvek za istim stolom, puše svoje cigare, piju svoja pića i ne komentarišu ništa. I oni su pravi fanovi. I oni su tu zato što su fanovi. Čute i slušaju muziku. Tako. Jer to je bilo zamišljeno da u stvari, pošto obrati pažnju na poslednju stvar, kao da to bude after party, gde smo mi došli svi kao da smo bili na nekoj ne znam kakvoj žurci, skupili se tu i zapalili se. A još je zanimljivije to da je celu stvar podigu na nivo na kome smo bili Mike Choi, trgovac cigarama iz Londona, koji je, kad se pitao kad će sledeća svirka Nešina, pošto ga slušao 2-3 puta na Smoking Weekendu. Da. I ja rekao, vidi, sad spremamo kao taj snimanje tog spota i to i bit će nas 10-12 da se skupimo i zapalimo cigaru i to. Ali rekao, tebi neće značiti ništa, to je neka legendarna numera iz 80-ih godina od poznatog benda. I kaže, iz 80-ih? Pa mogu ja da doniram kutiju cigara iz 80-ih? Rekao, čekaj, polako, druže. Kao, kutija cigara iz 80-ih, znaš, malo ne ide. Kaže, ne. Kao, samo mi recite kad planirate da vidim da uskladim svoje obaveze da dođem iz Londona i da donesem kutiju. I ja moram da kažem, sad, kad si to, pokrenuo si tu temu, svi su se potpisali na tu kutiju. Ja tu kutiju još uvijek imam u vlasništvu i stoji mi na počasnom mestu u mojoj kući, jer to je bio trenutak kad je onako, mi smo uspjeli da spojimo blues i rock i cigare i našu ekipu i onako baš je bio magičan trenutak. Ali je, pretprošle godine sam ja imao priliku da sa ekipom RTS-a putujem po Americi i da snimam dokumentarac o bluzu, što znate. I smo premijerno gledali ovde 2 dana posle premijere u muzeju Kinoteke. I tamo sam iskusio upravo to. Znači kao Amerika je poznata kao puritanska kad su u pitanju cigare i sve, ali sam našao fenomenalne te cigar klubove. Naročito u Memphisu mi je taj... Unutra sedi gomila blues i rock muzičara. Znači, ta predrasuda, uspjeli smo da razbijemo tu predrasudu tim spotom, da su cigare nešto što mora da bude ultra skupo i što je sve pitanje samo koliko ćeš time da se baviš i šta, ako nekome prija, mislim, znate i sami koliko puta se ovde desilo da posle moje svirke Maki pusti neki disko. Tako je. Znači, kao to nikom ne smeta. Sve može, kao, ne mora ništa da bude uniformisano i da bude prosto, mi smo eto snimili taj spot, meni je drago što je baš tako ispalo, zato što ti si bio jedan od ljudi koji me, da kažem tako žargonski peglo da ja obrati pažnju na posljednju stvar. Ja moram priznati da sam ja tu bio malo kao, pa ajde, da li baš spot za to? Postavilo se da je to i najveći hit sa te ploče. Naša verzija je, da ne svojatam ništa, da se ne shvati pogrešno. Dobro, ali da uđe u priču zvanično. Ti si jedini muzičar koji je imao pisano odobrenje od Johnnyja Štulića
da može da uradi obradu te Pa pesme. da, gospodin Peca Popović je, kad sam ja pitao kako da, pošto su svi, gomila sad i dalje ima komentara ispod tog spota koji kažu, pa Banovac je to Johnny i kako ti kažem, prošle su tolike godine i da banuje i da to ne uradi, meni je eto, čast da dobio sam jedan jako veliki mail od Johnny-a u kome on kaže da su pjesme tu da se sviraju ukoliko nisu na crnoj listi autora, da je, obrati pažnju na posljednju stvar, nije pjesma koju on nešto ne voli da se dira i da mu se sviđa kako sam ja to uradio i da imam eto dozvolu da tu pesmu, imao sam dozvolu i imam da je snimim i da je to izvodim javno. Bez neke namere da tvrdokorne fanove, moram to da kažem, zato što su fanovi Azre jako posvećeni i... Sve ih razumem. Da. Ali eto, da nije bila namera da nešto skrnavimo, nego eto, čisto da odsviramo na neki naš način i da to bude, eto... A dobro, ti si na tom albumu uradio još jednu fenomenalnu obradu koju ja jako volim da čujem na kraju. Obično te dve pesme idu. Jedna je Obrati pažnju na poslednju stvar, a druga je Čakaj me, odnosno Čekaj me od... Da, Lačni Franc, a prepev je u stvari Arsen Dedi. Da, mi smo to zamislili kao neku Hendriksoliku, onako, pesmu, pa smo malo imamo i spori i brzi deo i onako ko neka epopeja zvuči kad sve slušaš. Moram da priznam da mi je bilo jako drago. Premijera albuma u Rob Royu, nažalost, ne postoji više, ali to je bilo mesto gde se stvarno svirao dobar blues i rock. I bilo je zanimljivo vidjeti da ti dođe ekipa u odelima, recimo Ivan Agbaba i ovi njegovi iz kluba dođu skockani posle, bog zna kako, zvanične i formalne večere i sedi ekipa u motojaknama i u duksevima. Ta sreda je bila onako legendarna. Sreda u Rob Royu je bila onako, tu sećam se da je to počelo onako naivno nas 5-6, kao će ja dođe, na kraju se završilo da se kao rezerviši nas odmah za sledeću nedelju, više nije bilo mesta. Kao odmah juri 100, da kao svi imaju mesto gde će da sede. I da smo Boćko je napravio sjajnu paralelu, kaže ovo ko koncert Bečke filharmonije. Da. Robusto koji sam najduže uživao u životu, pazi, čak kad sam skoro ko Miloš uspeo da mi potraje Robusto, a posebno za tebe mi je iznenađenje. Da, ja sam stvarno završili smo mi cigaru, mi smo kao smislili da... Osjećam se ko barbiko. Polako. Lagano. Valjalo bi da za kraj se podsjetimo onoga čega se rado sećamo. Pomenuli smo tu brojne ljude, i Marina, i neki drugi ljudi, i Dežu, i tako dalje. Svi ti ljudi će se inače sami predstaviti u ovom podcastu, u nekoj od epizoda, ali kao što rekoh, omaž onome što smo radili u teška vremena i što nam je bila terapija protiv korone, ako mogu tako da kažem, je bio taj savršeni završetak svakog tog druženja uz neko od tvojih muzičkih numera, pa da ne stoje ovaj Martin džabe u kadru. Da, baš to kažem, jesmo ga kao hoćemo samo da ga slikamo ili da... Da, pa nije, i sviralo se to i pre tebe, ako si primetio. Da. Ima ih ovde ljudi iz produkcije koji to vole isto da... Neko je dirao gitaru. Da. Razgovarat ćemo. Da, samo kad se završi. Ajde nešto da odaberemo, samo se smesti udobnije, da ti možeš nečim da zaključiš ovaj današnji podcast. Hoćeš nešto iz Ninovog repertoara ili hoćeš nešto? Ne, to kad Nino bude bio u emisiji, zvaćemo te kao specijalnog gosta da uđeš i da lete novčanice, a može i plastika, ipak je digitalizacija u toku. Proberi nešto s čime bi mogli da se odjavimo i da se zahvalimo svima na pažnji, jer ideja je bila da Cigara traje koliko traje podcast. Evo, privedo smo kraju, Miloš će svoju da lagano završi. Zato ste mi dali Robust. Pa da, jer da je Double Corona ne bi to niko gledao 2 sata. Ko puši Double Coronu 2 sata. Ali, daj da vidimo da to odjavimo u onom velikom stilu i moram da podelim sa tih Zoom platformi jednu stvar koja je bila fenomenalna, a to je da posle drugog tog druženja online subotom se desilo nešto što je mene posebno učinilo srećnim, a to je da su ljudi koji su bili, da kažem, domaćini iz inostranstva sa svojim cigarama, oni nisu mogli da veruju i konstatovali su svi
ne mogu da verujem da je cigar kultura na ovom nivou u Srbiji. Jer mi smo bukvalno, posle 3. 4. podcasta, bukvalno bili svi uniformisani sa Panama šeširima na svojim terasama i uživali u tome da nismo imali majicu za tebe, ali puno romantike ima u tome i negde i sam si rekao, a nas dvojica to najbolje znamo, definitivno su cigara fantastična terapija protiv stresa i slažem se sa lekarima da je pušenje štetno po zdravlje i sve ono što piše na kutijama zdravstvenih upozorenja je apsolutno tačno, ali nije najveći ubica savremenog čovjeka duvan, već je to stres, a ovo u čemu mi uživamo je definitivno jedna fenomenalna terapija. Antistres terapija. Cigarama i gitarom protiv stresa. Dobro, ajde sad odaberi kad si već tako rekao. Nemoj ja da biram. Ti biraš. Ti znaš da ja ne volim da se mešam u repertoar. Ja mogu samo da budem onaj koji ću da tražim ono ili da kažem udri po neprijatelju. Hvala vam ljudi na pozivu i baš mi je zadovoljstvo. Probat ćemo da nešto napravimo malo i neke moje magije na kraju mimo cigara. Da bude malo muzike. Hvala vam i sljedeći put mi dajte neku veću cigaru da bi mogli da pričamo. Da, nisam ti rekao, stiže tvoja omiljena Joya de Nicaragua, Classico Medio Siglo, Toro, a pušili smo Robusto jer ga je nestalo. A znam i zašto ga je nestalo, a ti to najbolje znaš jer ti si definitivno najbolji kupac te cigare. Pa da, nestalo je zato što valjda sam popušio sve. Pa dobro, bilo je nekih ljudi koji su probali, ali nije mnogo toga ostalo. Da, mislim, znači, znate šta mi je činiti kad ta cigara je... Sklonimo sve i tako je, kao po dogovoru. Hvala ti na razgovoru, hvala ti na svemu što radiš i hvala ti što si deo cijele ove naše priče. Hvala vam, jer je zadovoljstvo mi. Svi koji pratite ovaj podcast, hvala vam puno. Miloše... Hvala vam svakako što ste izdvojili vreme da provedete sa nama i vidimo se neku sljedeću priliku. Well, she's walking through the clouds with a circus man all running wild. Butterflies and zebras and little beans and fairy tales. Lord, when I'm sad, my baby comes to me with 1,000 smiles. She'll get me free. It's alright, she said, Mr. Swagger, you know it's alright. You can take anything you want from me. Anything, you're riding with the wind. Lord, Lord, when I'm sad, my baby comes to me with 1,000 smiles. She'll get me free. It's alright, she said, you know, it's alright. You can take anything you want from me. Anything. My little way. Evo ovako za kraj, a?